Da li ste spremni da gledate serijal koji preispituje granice ljudske izdržljivosti? Samo postojanje univerzuma. U ovom serijalu Voca će da poraste kao osoba. Ne u visinu, nego emocionalno. Vidjet ćete transformaciju kao nikad do sada. Kažu svi, Voca majstor najluđi! Udruže snage i posao je lak. Bog je majstor, kažu si, hlad je majstor, najbolji. Goca je odlučila da je napravi kuću za pse u stanu. Da sagradim kuću za pse. Da sazidam kuću za pse. Zašto moji kerovi zaslužuju samo najbolje? Ovaj kjer ne zaslužuje ništa bolje nego pravu kuću sazidam. Ne montažnu kuću. Pravu kuću. Sigurno se pitate, mogu da gledam Vesića, šta snimate ovo? Ali da, želite da gledate Vesića koji je lep. Nisam to mi, ja ste da... Wow! Ono što sam ja htio da kažem. To je sve super, ali Vesić je gotov proizvod. Vesić je majstor. Koliko biste volili da možete vidite Vesićeve početke? Osobu koja ne zna ništa o građenju i o zidanju koja zida. To ko kad su poslali Kijera u Semenu, šta će Kijera, ne znam, što koji ja isto. Skroz isto. Iskreno, ja sam šokiran još uvek. Goca mi sinoć prvi put rekla te informacije, ja, ono, pogled. Dalje, mene podržava ovaj ideji. Ja samo kažem da je jako puno možeš se cimaš. Nije čak ni problem napraviti tu kuću. Pravimo gdje napoju, sakrijemo neku šumu i pravimo kuću. Dobro. To nije problem. Problem je prašina po stanu, za obilaženje kuće danima, gdje će stojati, znači nimaš nigdje mjesto. Stojaće na sredini ovdje. Gdje će stojati cigle koje praviš kuću. Pored. Gdje će ti stojati cement, podržavam ti 1000000%. Daj želiš da imaš kuću lijepu. Daj želiš, kaži. Voca majstor, najluđi! Hladi, Kratos, prsli su skroz! Ajde da napravimo takvu od s tom pesom, to za meni prijeći. Znači, naš život će biti užasan. Ovo je gore od toga kad smo uzeli kozu u stanu. Krećemo ljudi, ja podržavam Gocin ideje, ja podržavam sve što Goc radi kao što ona podržava mene. Hoćeš da idemo gledamo vampire? Može. Hoćeš da pravimo kuću u kući i u stanu za kerove za kuću? Može! Nemoj da kažem da sam majstor, ali sam bio šegrt pola svog života. Čalatu sam držao svetlo i dodavao cigle. Tako da znam šta je potrebno da budeš majstor, iako sam nisam majstor. I želim da testiram Gocu, da li ona to uopšte može da bude. Jer ako ona nije majstor, šta da kupujemo građevinski materijal i da trošimo pare na alate, ako ona ne može to da izgura. Goca majstor! Hajde to da testiramo. Eto, tablice nam opadaju. Ja ne mogu da budem majstor ako ne znam kako mi stoji alat i sva ta oprema, razumeš? Ja moram ići u shopping da vidim kako mi to stoji. Neću, ako ne znam lijepo, ja neću budem majstor. Stani! Stani, kameron, čekaj. Te privlači. Mi kolege privlačim, boga. Od uvek sam žela da znam kako se pravi stepenice. Zidanski, ovako, ovako, ovaj ti neki najeftini deo, s ovim razumim. Mene majka za zidara daje. Nisu zidarski. Tanke su ti, razumeš to. A moramo ove, no? E, to je već zidarski, ovo je ovaj ćemo zelene. Zelene? Prava, prava, devetka, ćemo devetka. Šta ti znaš šta je devetka? Uplaši me. Majstor mora da bude uvijek spreman. Moram da žurimo, Saki Nacović stigli za 5 minuta. Ajmo. Majstor mora da bude uvijek spreman. Majstor mora da bude uvijek spreman. Mene majka za zidara daje. Zidar zidar na visoko, na curice baca oko. Neću ga majka. Nemo što obuć? Ne. Majstor, god sam king, bro. Otrvač preko. A joj, kako što sad? Ne znam. Ne, ne moram biti pezdaš. Ej, šlauk ti otvorim. Dobre.
dobro. Mene me majka za zidara daje. Mene majka za zidara daje. Nemoj slomci se nešto, to je. Evo nas za 5-6 minuta, di ste, stigli ste? Bili u dineru posle 100 godina. Sad samo znamo da Goca izgleda kao Bobby Majster. Vi nam kažete da je dobra ideja ili nije? Zidam kuću za Kerova u našem stanu, u cigli pravi. Na. Nije dobra ideja. Nije dobra ideja, znači nikada više ne bi iznajmio stan u životu kad bi vidio ovaj klip. Čekaj, na terasi ili baš u stanu? Stanu? Baš u stanu. Evo gledaš u vice, a? Ne imam gledam u vice. Pa samo otkrči ono što si rekla za majstore. Ja nisam muški majstor. To ne pravo za ženske majstore. Pa šta ćeš, stavati se od kopča za ženski majstor? Piću vecu, piću ćeš se. Piću se, ajde sa mnom u vice, ajde sa mnom u vice, dajte sa mnom, dajte sa mnom. Pa evo i hlada. Šta si mi dirao čarapu? Dakle ti moja čarapa? Šta si radio? A? Šta si radio? Šta si praviš mrtav? Šta si radio bez obrazniku, je? To što sam kazao, to što nikujem, biš to. A meni mi tužna frizura. Kaš me šiša goco. Uzmi kameru i snimaj. Upali smo trener u vece šoli. Kad si šao u vece? Kad sam puštala vodu, onda su upali. Nemoj zvezati. Da, nisam najekla da živim s trenerima. Aj, javno. Kako ti bio majstor, ne znam što ideš u vici. Ja ti kažem, on nije napravljen za žene. Test, da li vajaš leve? O! Pusti mi čekić! Bezbednost je jako cool, a da bi bio bezbedan moraš biti živ, a da bi bio živ moraš da jedeš. Da li ste čuli nekad za ziderski sendvič? Jedini način da budeš pravi majstor jeste da pojedeš drevni sendvič zidarski. Mi živimo u nekom fancy kraju, pa nema te salame, sad idem do velike Rode. Sada se tu salamu žene koju imaš na kojoj prodavnici. Uspio sam da nabavim sve sastojke. Kada kažeš zidarski sandvič, nutricionisti se budi sna. Mi je noćne more. Pitajte se kako se pravi. Moram reći, iako je ovo, da kažem, drevni sandvič, prilično je modern, minimalistički. Kao što je Steve Jobs nosio uvijek jednu majicu i pantalone, tako zidarski sandvič sjede s lebom i salamom. Znači, kad uđete, uvijek gledate crvenu salamu. Crvenu? To je alpska, ali bitno da je crvena. Ovo je toliko napredan sandvič, da nije još uvijek stigao u Ameriku. Kasnije Amerika za nama. Dobar beli levac. Presječiš na pola, mora biti sandvič pola vekne. Tako. Salamu, možemo i nju na pola, miriši na Alpe. Oh my god. Teže se sjeća ovaj salama. Vidi, gledajte sastojke, bogata, bogata salama. Dvije odjednom staviš. To ti je sandvič, brate. Vidim da uzmeš ova malo pakovanje, to je bolje majonica. Hvala, beži tamo. Obavezno zubima. Fuj, brate. Ako ovako malo curne majonezama... Neeeep! Meni se jako jede. Ajde. Da provjerim ili dobro. Šta ima opada vranca? Šta radiš? Šta kažeš, da ti sviđa? Nema kjeru mesa. Mami falo meni iz zalade. Ako žeža budeš majstor, možeš pojesti cijel sandvič, a ja ti pomogu jedan zalade. Nije tako lošo kako sam mislila. Imam neke utice ko da sam pojela, ne znam, nija izdumne gasove iz neke... Nije, tiče gasova, znači ima ili prdiš ili podriguješ. Oh my god! Daj hvala da malo. To inače neki ljudi zovu salamu podriguša. Čisto da bi potvrdili validnost ovog sandviča, pozvali smo komisiju iz Italije, jednog Italijana, da oni potvrde da je ovo dobar i pravi zidarski sandvič. Dobar dan, komisija. Šta vi mislite o ovome? Je li validan sandvič? Moje? Nisam stavio previše majoneza, šta pričaš? Pa dobro, brate, šta ako stavim majonez, za to toliki problem? Sad kažu da ne javlja sandvič, da mora onda pojede, da se ne baci. A mi se trebam da imamo na ručak, a ja napravim ovaj sandvič od 20 kg. Što puca sve, gdje jedeš ako...
Mašalno dobar. Pravi majstor mora da jede zidarski sandvič u svim uslovima. Tako, doručkuješ i pane ti cilja na glavu, hoćeš prestati da vam čvrti. Vas budeš majstor, jedi sandvič. Što li grizeš talamu? Što preskačeš talamu? Ovo su pravi zalogaj, gledajte ovu lepotu. Jedi sandvič! Ne! Ovo je najvratnija stvar, najčudnija stvar koju smo ikad snimili. Dvoje ljudi u isto vreme jedan sandvič. Italijan prošla je komisija. Hlad, to smije da se radi. Hlad, pa šta radiš to? Idi kući. Momci, ako jedete, morate i da zidate. E, aj izazov, ko može prvi da pojede njegovu polovinu salame? 3, 4, 7. Kreti se dobio manje pače, ali da će pobediti. Ooooo, je hlad, vrati! O boga mi Kratos se ne da. Kratos napada kao da mu je ovo posljednja stvar u životu. Hlad ide velike zaloge! Buras, gleda ove zidare, gleda hlad, ne možda guta! Hlad se da, gleda, gotovo. Hlad, još dva zaloge. Ne možda guta. Kada ga nije hranimo nikad u životu. Čekao da nikad nije. Kratos ne bije snaga nego srce. Gleda ga ne da. Aaaa, svakako. Kratos tačno se vidi porastao iz jednu salami, gledam u stomak. Sva, već od Kratosa. Ne, gledam majonez na zemlji, brate. Liž Kratos. Liž to, ajde, ne moram da peremo. Failo da si prvi test za zidara. Hlad je izgrizo, čekić. Izgrizo je? Znači... Šta je ovo? Propada ti alat. Ja ću ih izgristi. Zoink, prošlo je 4 sata, pao je mrak napolju. Gle, imam još dva alata. Prvo moram proverim, znači da je zemlja ravna, pošto na čemu ćeš graditi. Ne, nego na čemu ćeš graditi, razumeš. Delo je ravno, umalo je krivo. Sad hoću da izmerim, znači jedna cigla ima 25 cm. Objasni meni, gde će to stojati i kako će to izgledati? To stoji na sred sobe ovde, evo ga. Nisam ja toliko imaginaran goc. 25, čekaj. Diška, pomeri se! Smetaš mi! To će biti ovako malo, Dario. Aj stani. Stani tu. Stani da vidim. Dobre. Čekaj, ove ivice to su ivice i kuće, da ovo? Da. Pusti me! Pusti me! Aaaaaa! Jako teško biti majstor. Sad mi jasno zašto vijesti njako mršav od nerviranja. Moraš sutra mešat malter i svašta raditi. Znam, hvala, jako teško. Ja kad završim ovu kuću, na što ću da kažem? Ja sam ovo svoji 10 prstiju napravila u kuću.